Mi stalno žene pričamo, nemamo vremena ni za šta. Imamo vremena za sve. Samo kad se dobro organizuješ imaš vremena za sve. Kako stvari stoje, Jelena Kostovi je dobro organizovana. Pre godinu dana dobila je sina Miliju, ali i pored vremena koje provodi sa naslednikom ne zapostavlja karijeru, pa je tako pripremila prvi album koji će ugledati svetlost dana uskoro. A pesme koje ga najavljuju ekranizovane su na neobičan način. Pa se nameće pitanje kada je pre snimajućeg dana posetila neko od pozorišta i uživala u predstavi. Da se vratimo na pozorište, nisam išla i žao mi je. Iskreno ti kažem, žao mi je što nisam išla, ali evo, kad su ljudi pogledali onaj spot koji je stvarno savršen. Čak su mi bili zanimljivi komentari na YouTube-u, tražimo neke nove ideje, da nešto bude drugačije, nešto bude zanimljivo. Mišu moj, eto, ta pesma, sećaš li se nekada nas, Mišu moj, to je pesma koja je od Jece Vučković, koja je napravila bum, pogotovo preko. Nedavno je u Strogoj koje nijedan medij nije imao priliku da snimi. Pa bilo onako kako sam ja baš zamišljala. Bilo je, naravno, kao i za svaku majku, taj prvi rođendan čaroban. Ja sam se potrudila, što ste vidjeli, naravno, po mojim slikama, da to izgleda tako, ne znam, da prvo ja uživam u tom danu. Milija je bio jako kratko, zato što je rođendan bio od 6 i nisam žela da ga maltretiram, da čeka tortu tipa u 10-11. Kako smo je zatekli u društvu poznatih mama u dečjoj radnji da traži garderobu za svog sina, otkrila nam je da joj taj deo dana koji provodi sa sinom i za sina pričinjava najveće zadovoljstvo. On je sad 1 godinu i 2 meseca, to je najslađi uzrast. Oni su tada jednostavno po ceo dan ti toliko okupira pažnju, po ceo dan ne znaš u svakom datom momentu šta će da uradi. Nešto u čemu ja uživam to je naravno šetnja sa Milijom, pogotovo lepo vreme. Mama je najsrećnija kad ga dotera, onako kako ja želim. Ja i Miljan tu malo se razilazimo, znaš, zato što ipak ja kao i svaka majka, ja bi tu neke marame, neke kapice, nešto, a tata isključivo, ako to može da bude neki military fazon, zato što znamo tata čime se bavi, tako da totalno se ne podudaraju naši ukusi što se tiče oblačenja, ali naravno, dečici sve lepo stoji, tako da, znaš šta, kad god odem negdje, evo sad, znam da ću svašta nešto da kupim. A mislio si da pod noge ću ti pasti. Kako je ceo dan provela van kuće, iz Mende smo ispratili pravu zagrljaj svojim omiljenim muškarcima, sinu i suprugu.